Dođi. Idi, Ela, idi u vodu, Ela. Ela. Aj si, dođi. Ajmo Balu. Gdje je Balu? Idi. Ajmo pa kiša. Ajmo pa kiša. Ajmo pa kiša. Ajmo pas. Ide pas. Ide pas. Ide pas. Ide pas. Voliš ovo, a? Voliš ovo najviše, znači, a ti voliš to da se baviš. Kako? Kako? Evo, naravno, sad i baterije u pravom trenutku. Ajmo kiša. Ajmo pas. Ajde malo. Ajmo Balu. Ajde Balu, dođi. Dođi Balu. Ajmo. Pas. Pas moj. Ide pas moj. Polako, ne skači, polako. Idi, Ela, idi. Idi. Ajde. Idi. Idi. Idi, Ela, idi. Ajde. Pas, polako. Tako je, tako se prije. Čekajte malo u mori, onda vidite. Zašto skači za mene? Jebi ga.